Dobar dan, ovo je Pravi ugao na radio televiziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojgić. Novi izbori u glavnom gradu raspisani su za 2. jun. Kako sada stvari stoje, neće biti spajani sa izborima u Novom Sadu, Nišu, ni u ostalih 80-ak gradova i opština u kojima će biti održani redovni lokalni izbori ovog leta. Prošle jeseni opozicija je tražila da beogradski i lokalni izbori ne budu spajani, a vlast ih je spojila skrativši mandate lokalnim funkcionerima u 60-ak gradova i opština širom Srbije. Sada opozicija traži spajanje, a vlast odbija tvrdeći da skraćivanje mandata lokalnim funkcionerima nije po ustavu. Zbog tih nesuglasica, bez uspeha su završene konsultacije vlasti i opozicije unutar Narodne skupštine, a najjača opoziciona grupacija poručuje po postojećim uslovima neće izaći na beogradske junske izbore. O svemu tome, gost Pravog ugla, Boban Stojanović, politikolog. Dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste ovde. Hvala vama na pozivu. Kad čujete priču o najavu novog bojkota, da li vam to deluje realno ili mislite da je to raspoloženje sada, aprilsko, a da do juna ima vremena? Ovo sad što ste rekli, čitam tako da ćemo u aprilu pričati o bojkotu, a u maju da će opozicija ipak izaći na izbore. Ja mislim da je to najgora opcija. Jer ste onda praktično bacili mjesec dana kampanje i ne samo što ste bacili mjesec dana kampanje, nego mislim da vašim biračima, a kamo je onima koji su, na primjer, abstinenti, a kojima želite da priđete, 30 dana jedne priče, pa 30 dana druge priče baš neće biti logično i mislim da će prosječan birač biti veoma zbunjen zašto ste 30 dana govorili o bojkotu, a sada nas, na primjer, hipotetički pozivate 30 dana na izbore. A zašto mislite da će biti promenjen stav? To je čisto na vaše pitanje da li će biti drugačije. Juče je neko jako lepo rekao, opozicija sad ima dva rešenja, a oba su loša. Ja zaista sad isto mogu da dam sličan stav, jer oko bojkota, iako sam bio veliki zagovornik prvog bojkota pre samo 4 godine, imam ozbiljnu rezervu jer je kontekst potpuno drugačiji. To je sa jedne strane, a sa druge strane naravno i pitanje, i za mene najvažnije pitanje, ja ću podsjetiti vaše gledalce u decembru kad sam sedeo na istom ovom mestu, kad sam pričao o svim onim potezima opozicije, pokušao sam da ih usmerim na to da sve što rade treba da rade sa jednim jedinim ciljem, a to su redovni lokalni izbori koji dolaze u junu, julu ili avgustu. Iz kog razloga? Prvo što su redovni, znači ne raspisuju se zato što nekome odgovara ili ne odgovara. I pod broj dva, na tim decembarskim izborima, uz sve ove malverzacije, probleme, opozicija kaže najdirektniju moguću krađu, opozicija je ipak ostvarila ozbiljno dobar rezultat u velikom broju gradskih opština u Beogradu, ali i u velikim gradovima poput Novog Sada i Niša, odnosno SNS je u dosta solidnom broju mesta ostao ispod 40%. I to je prilika, znači, da i u takvim uslovima, i takvim izbornim uslovima i svim tim problemima probate da osvojite vlast. Ako bojkotujete gradske izbore u Beogradu, a idete na ove redovne lokalne, to je jako problematično, opet se vraćam iz pozicije komunikacije prema biračima. Kako to nešto ne odgovara za Beograd, a onda nakon toga odgovara za Niš, Novi Sad ili Stari Grad, Vračar, Savski Venac, Zvezdaru i tako dalje, ili još gori scenariju po meni. Da se ne ide ni na te izbore. Da se ne ide ni na te izbore. Jer to onda znači, na primjer, SNS je na Starom Gradu uzeo 25%. Socijalisti još nešto malo. Stari Grad u Beogradu. Stari Grad u Beogradu. U Novom Sadu SNS je uzeo jedva preko 40%. Da li to znači, ja se sećam onih priča 2020. da ne bi trebalo bojkotovati, već da se treba boriti. Ovde bukvalno ne treba ni da se borite, treba samo da izađete na izbore i ostvarite ono što ste ostvarili u decembru i preuzet ćete vlast. U tom smislu mi je pitanje bojkota jako, jako upitno pred te izbore i ima jedan, ja bih rekao možda i najvažniji element. Znate, lako je bojkotovati izbore u gradu Beogradu. Kad kažemo lako, tu pričamo o jednoj od najvažnijih stvari kada se uopšte govori o tome, a to je pitanje novca. Za redovan rad na nivou lokalnih samouprava se dobija zaista mizeran novac, od toga ne može stranka da preživi. Međutim, parlamentarni izbori su bili,
svi politički subjekti dobijaju poprilično solidan novac za redovan rad i onda prosto dolazite u situaciju da nije baš kredibilno nakon što sedite u Narodnoj skupštini, primate novac za redovan rad, objašnjavati vašim biračima, pa čak i vašim aktivistima u pojedinim lokalnim samoupravama, znate, ajte se vi, odreknite se skupštinske pozicije i tako toga, i u tom smislu je jako nezgodan izbor za opoziciju, šta radi. Može li da ipak stoji argument da nisu stvari iste kao 2020. godine, a da to što nisu stvari iste sada radi u prilog opoziciji. Može li se reći da su decembarski, može li se uvažiti taj njihov argument da su decembarski izbori pokazali niz nepravilnosti, o čemu govori i izveštaj OEBS-ove posmatračke misije, da se dogodio taj, kako ga nazivaju, izborni inženjering i da je preseljavanje birača iz mesta u kojima nema izbora u mesta u kojima će biti izbora nešto što je prepoznato kao pojava. E, zato sada ovaj argument da se beogradski, to je sada razlog novog opreza prema bilo kojim izborima koji dolaze. Jasno, samo da sebe ispravim ili da preciziram, nisam rekao da li treba ili ne treba, to je prosto na njima. U ovom momentu za ove redovne lokalne imam stav da ne treba, za ove gradske ja mislim da opozicija treba da proceni šta će manje negativno da ih zadesi, da li da ne učestvuju na izborima ili da izađu na izbore sa verovatno unapred poznatim pobednikom i kako će se to odraziti upravo na njihove birače i na ovo što sledi mesec ili dva. Mislite da je pobednik beogradskih izbora poznat? Mesec ili dva kasnije. Vidite, ako opozicija misli da su izbori neizvesni, onda mislim da se ne bi ni usudila da uopšte izgovori reč bojkot, već bi pokušala da na njima pobedi. Pa šta to znači, da se slažete sa tezom vlasti, da opozicija zna da neće pobediti u Beogradu i da zato govori o bojkotu? Ne, mislim, oni naravno to spinuju i pokušavaju tako da predstave i to su radili 2020. godine i rade uvek. Ja ću se samo vratiti na to zašto mi imamo ove nove izbore u gradu Beogradu. Neki kažu delimičan legitimitet, za mene je to smešna stvar, ja siguran da je Vučić, da mu je potrebno imao i delimičan legitimitet sa ocepljenim delom grupe Mi, odnosno Aleksandrom Jerkovićem i još jednom odbornicom, to mu uopšte ne bi smetalo da mu je potrebno. Jer tako je funkcionisala i poslednja gradska skupština. Tako je, bilo je 56 isto. 57, da na kraju 57. Bilo je malo ipak drugačiji kontekst toga, ali nema potrebe da se vraćamo na to. A sa druge strane, nije baš ni da nisu mogli da formiraju većinu, jer ja sam, na primjer, Aleksandra Jerkovića video u studiju na televiziji na kojoj je teško da će neki opozicionar da se pojavi, a videli smo čak i najave da će ići na zajedničku listu za grad Beograd sada sa Srpskom naprednom strankom. To znači da je onda vlast mogla da se formira. A onda ajde da postavimo pitanje zašto neko ide ponovo na izbore, a mogao je da formira vlast. Zašto? Ja mislim da razum, odnosno racionalan izbor, zašto ako odbacujete ono objašnjenje, zvanično pitanje legitimiteta? Govori samo o tome da će na tim izborima proći bolje, ili će proći isto, ali znači ne rizikuje da izgubi vlast, a sad se ja vraćam na ono što sam savjetovao opoziciju već 4 meseca, planira kako da proba da sačuva ove velike gradove i opštine u Beogradu u kojima mu je izbor na redovnim izborima koji slede upitan. I ja mislim da je Vučiću cilj sa ovim izborima, sad ću opet izađem, imaću onoliko koliko sam imao ili možda malo više, ubiću u pojam opozicione birače, stavit ću im do znanja da sam, što veći deo Srbije i zna, do zemlju napravio takvu da nemamo neizvestne izbore, već da su to izbori sa unapred poznatim pobednikom, zakazat ću ove redovne izbore u letnje mesece, kada ljudi idu na odmore, i onda ću probati da sačuvam Novi Sad, Niš, Stari Grad, Vračar, Savski Venac, Zvezdaru, sve tamo gde sam imao jedva 30 ili jedva 40%, ja tako čitam ponovljene beogradske izbore, i samo ću još jednu stvar da završim. Za opoziciju bi mnogo bolje bilo u ovom aktualnom momentu da nemamo ove nove vanredne beogradske izbore. Ja, očigledno su i oni njima sada problem. Znači, ne znaju šta da rade, bit će im ljudi demotivisani, čak i evo, ako uzmemo to da
su videli to neko famozno istraživanje o kome cela Srbija priča, da na njima stoje loše, a znaju da imaju ove izbore koji posle slede, ja mislim da bi i za njih bilo bolje da izbora... O famoznom istraživanju se govori, ne može se naći pisani trag. To famozno istraživanje, odnosno dva famozna istraživanja, navodno pokazuju da je razlika između Srpske napredne stranke i grupe Srbija protiv nasilja u Beogradu između 8 i 9 procenata. To, ako se uzme u obzir mogući rezultat drugih učesnika, nije nešto što bi vam dalo za pravo da smatrate da je pobeda u džepu. Zavisi sad, mislim, to je razlika od 8. Svi pričamo o tim istraživanjima. Kurir je objavio deo nekakvih podataka koje je kao neko radio. Ne znamo koja je agencija radila istraživanje, koje uopšte ima smisla da tumačimo, i to kad predsednik izađe i kaže imam ja 10 istraživanja, u ovom stojimo 8%, mogu samo da tumačim da se nisu stvari previše promenile od decembra, ali nešto sigurno jeste promenjeno. To je prvo što, znači, Vučić je pred prošle beogradske izbore uvukao oko 13.000 birača Srpske radikalne stranke. Samo, to je jedan i po mandat u Beogradu. Pa su ih išli su zajedno na izbore radikali sa SNS-om u Beogradu prošle godine, to radi i sada. Priča se da će SPS biti na toj listi i pričaju se da će Zavetnici za koje sam i deo siguran ove koalicije Mi. Tako je. I siguran sam da Zavetnici, najveći deo birača, su zaista opozicioni birači, ali možda jedan mali deo se prebaci na SNS. I kad saberete SNS, SPS i još ovo pomalo, vi realno možda i sa 42, 3, 4, 5, 6% možete da očekujete se da će u preraspodeli mandata to biti 56. Ja sam siguran da je to Vučićev cilj, da je ceo januar i februar radio istraživanja, što javnomnjenska, što fokus grupe, da vidi da li je to realno i da li se to očekuje, i onda će opet reći, evo, u Beogradu sam uzeo apsolutnu većinu. Sad, koliko ali je to tačno? S druge strane, zar opoziciji ne ide na ruku to što su izbori za koje vlast kaže da su bili nikad čistiji, ipak doveli do jedne postizborne krize koja je svoj odraz imala i u odnosu nekih evropskih institucija prema Srbiji, Evropskog parlamenta, koja je na kraju krajeva rezultirala izveštajem OEPS-ove posmatračke misije, gde se daje 25 preporuka za unapređenje izbornog procesa, između ostalog i ona preporuka 22, da se mora uraditi uraditi ozbiljna revizija biračkog spiska. U izveštaju stoji da je izborni proces potkopan sumnjama. U izveštaju stoji i slučajevi zabeleženi kupovine birača, kompromitacija anonimnosti, odnosno poverljivosti na biračkim mestima, dovoženje birača u Beograd sa drugih mesta. Dakle, ta činjenica koja je postala deo ovog izveštaja, deo izveštaja nekih drugih posmatrača nevladinih organizacija koje su pratile izbore, da li to je moglo uticati na odnos građana prema koaliciji Srpska napredna stranka i SPS? Pa ka njima ne. Mislim, ovo što mi znamo, šta sve piše u izveštaju OEBS-ove kancelarije za demokratske institucije i ljudska prava, da precizno to zovemo. Da. Tako je, svi zovu ODIR. To što mi znamo šta sve stoji tamo, ne bih rekao da, na primer, može lepo da se čuje na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. I, na primer, Ana Brnabić kaže da je izveštaj okej, da nigde ne piše krađa, oni to komuniciraju ka svojoj javnosti. Iako zaista u izveštaju postoji više nego dovoljno dokaza da izbori u Srbiji nisu bili ni slobodni ni pošteni. A tu postoji ta rečenica već na prvoj strani. I ima niz preporuka i sad... Da nisu bili fair uslovi za sve učesnike, ja moram da odam da priznanje opoziciji. Setimo se nakon izbora da su oni pričali ona neka tri koloseka borbe na ulici, to je propalo do kraja godine. U institucijama, evo, Ustavni sud se i dalje nije oglasio i ne deluje da će institucije Srbije bilo šta da urade, i međunarodni.
ovaj izveštaj i ona rezolucija Evropskog parlamenta jesu ofanzivne prema tipu vladanja u Srbiji i to je dobra stvar. Međutim, mi sad dolazimo, evo juče su raspisani izbori. Da li se nešto promenilo? Da li će se nešto suštinski promeniti? Ana Brnabić i SNS i Vučić, ja verujem da će ispuniti dobar deo ovih preporuka, ali znate koje? One gde će, na primjer, reći da treba da bude više prostora iza paravana. Edukacija birača. Edukacija birača, da ima više manje zastupljenog pola, odnosno žena. Manjina. Da će biti više rampi za osobe sa invaliditetom. Da neće biti zabrana okupljanja opozicije u domovima kulture. Tako je, čak su već su napravili SOS broj telefona u MDOS-u zbog toga. Ali kažu, evo... Kažu, evo, dajte, predsednik Republike i donedavno lider SNS-a poručuje svojim partijskim kolegama, dajte im birački spisak, otvorite im birački spisak. Da opozicija sada nije zauzela ovaj kurs gde se kaže nećemo učestvovati na izborima zbog toga što nema spajanja beogradskih i lokalnih, nego da se ide sa pričom dajte po preporukama OEBS-a da prođemo kroz jedinstveni birački spisak, da li bi do 2. juna, a naročito do lokalnih izbora, bilo ipak prilike da se uradi smislena revizija? Ako mogu samo da zaokružim svoj pređašnji odgovor, hteo sam da dovršim, vlast sigurno neće ispuniti dve najvažnije stvari, a to je pitanje medija, ne samo javnog servisa, nego ovih propagandnih televizija s nacionalnom frekvencijom i ono što zovemo pritisak na birače. To ništa nisu spominjali da će da rade na tome, po meni, na tome se bazira vladavina Srpske napredne stranke. Rekli su ovo za birački spisak, ja mislim da je opozicija morala da bude pažljivija u ovim nekim zahtevima pred ove konsultacije, jer ispostavilo se da je datum izbora ili spajanje beogradskih sa svim ostalim važnije od biračkog spiska i medija, što je vlast načelno prihvatila. Ja znam da vlast kad to načelno prihvati ne misli baš tako, ali je mogao makar da se pokuša, jer znate šta, birački spisak za Beograd nije važan samo za izbore u Beogradu, nego je važan i za one redovne koje slede i ja evo treći put se vraćam na to, zaista mislim da je to morao da bude fokus. To su lokalni izbori u 80-ak opština, cela Vojvodina. Svih 45 opština i gradova. I još. I to mi je negde morao da bude fokus. Ova sad priča oko datuma i spajanja, mislim, nije slučajno to što Skupština grada Beograda nije konstituisana. Jer da je konstituisana, onda bi mogla zakonski da upadne u rokove, naprimjer, mogla je da bude konstituisana, ali da ne bude izabran gradonačelnik, opet se ide na izbore, ali su rokovi drugačiji. Dobro, vaša teza je da Srpska napredna stranka nije želala spajanje izbora beogradskih ponovljenih i redovnih lokalnih iz razloga koje ste objasnili, jer to njima sada ne odgovara. Kako je odgovarala opozicija? Neko ko prati površno, teško može sada razume ako se seti septembra prošle godine gde je opozicija insistirala da se ne spajaju lokalni i beogradski izbori, a sada insistira na spajanju. Moram da branim malo i opoziciju, da budemo potpuno pošteni. Opozicija je tražila vanredne parlamentarne izbore prošle godine zbog svega što se desilo u Srbiji. I beogradske. I vanredne beogradske koje su Aleksandar Vučić i jedan opozicioni lider dogovorili godinu i po dana pre toga. I u tom smislu, taj zahtev je, ja na primjer, smatram da ono što je kolega moj, Cvjetin Milivojević, ukazivao, a i vaš je kolega, on je i novinar, ukazivao da je opozicija tad trebala da traži samo beogradske izbore, mislim da su tu napravili grešku u koracima, ali da se ne vraćamo sad na prošlu godinu, a sada se traži ipak spajanje svih lokalnih izbora. Znači, nije da sad opozicija traži, ajde da spojimo lokalne izbore sa, na primjer, predsjedničkim ili opet sa nacionalnim. Znači, ima tu neke logike, onda i potpuno mi je opravdana ova logika. Naterali ste 65 predsjednika opštine i gradonačelnika u decembru, odnosno u oktobru su oni još podneli ostavke, kraj septembra, a sada ne može da se izmeni, na primjer, jedan član zakona. Tada je to bilo prihvatljivo, a sada se poziva predsjednica Skupštine na Ustav i kaže nije demokratski skraćivati mandate. Čovek tu mora da primeti različite aršine. Evo, ja ću kažem, Ana Brnabić je u pravu. Ne treba da se smanjuje. Naprimjer, opozicija je pogrešila što se nije dotakla jednog drugog člana zakona.
Znači, ajde sad da budemo precizni. Član 35 stav 1 kaže da se lokalni izbori raspisuju 120 dana pre isteka mandata odbornicima. I opozicija je htela da se to poveća na 150. Kako bi oni bili ranije raspisani. Drugi stav tog člana 35 kaže od dana raspisivanja izbora do održavanja izbora može proći najmanje 45, a najviše 60 dana. Znači, kampanja mora trajati između 45 i 60 dana, tako je i za parlamentarne izbore, a za predsedničke kampanja traje od 30 do 60 dana. Drugim rečima, do 1. maja promenio stav 2 člana 35 i rekao kampanja najmanje traje 30 dana, a najduže 60, jer ako može za predsedničke kampanja traje od 30 do 60... Onda bi bilo uslova da se poklope lokalni i beogradski izbor. Osim gradske opštine Novi Beograd, ja sam izvukao za jedno 25 opština i gradova, svi bi mogli zakonski, bez skraćivanja mandata, da uđu sa 2. jun. Ja ne znam sad da opozicija nije uzela pa izračunala kada ističu mandati i da u stvari predloži to, jer to onda nije skraćivanje mandata. To je redovan mandat, samo se smanjuje minimalna kampanja sa 45 na 30 dana. Da, ali kako ste objašnjavali, ako stvar kada će se održati lokalni izbori i vanredni beogradski nije stvar zakona, nego je stvar procene šta kome odgovara, onda šta god da je rekla opozicija, verovatno bi, kao što je i u decembru su organizovani i vanredni pokrajinski izbori, što su pokrajini ne dešava, što mislim da su bili prvi vanredni izbori u jednom dužem izbornom ciklusu i nije se postavljalo pitanje ustavnosti skraćivanja mandata. E sad, dakle, sada smo, dakle, tu da pod ovim uslovima sa odbijanjem da se izbori spoje, opozicija najavljuje bojkot. Na koji način će se taj otpor organizovati? Kaže jedan od lidera opozicije, Dragan Đilas, o tome ćemo posebno dogovarati. Može li se tu, kako danas kaže Cvijeta Milivojević, za koju ste pomenuli, za Euronews, očekivati da ipak u nekom trenutku se pojavi neka neočekivana sila koja donosi rešenje i ubedi jednu i drugu stranu na neku vrstu kompromisa? Pa ne znam ko bi mogao da bude ta nevidljiva sila. Ako Cvijeta misli na strance, možda mogu. Možda može predsednik da se... Da je govorio o ambasadorima. Pa to, stranci, možda mogu, možda može to, nakon razgovora i često naši predsednik i predsednica vlade i predsednica Narodne skupštine, samo prošle nedelje su svi obišli ovaj najvažniji ambasadore u Beogradu, možda to bude mera kompromisa, u smislu opet da se pojavi Vučić i da onako triumfalno kaže, evo dajte im, izmenite ovaj član zakona o kome sam ja sad pričao, pa zakažite sve izbore za 2. jun, ali neće to sigurno uraditi ukoliko mu istraživanja pokazuju da, na primjer, u Beogradu može da izgubi. Ja zaista ne znam koji ambasador može njega u ovom momentu da natera na to, jer Vučić, znate, sa svim hoće da trguje, i sa Kosovom, i sa litijumom, i sa svim, međutim, to da mora da se odrekne negde vlasti, za sad još nije trgovao sa tim i nije pristajao ni na što. Samo prosto želeo bih da i gledalci znaju, mi prosto ne živimo u demokratskom sistemu i sve ovde što se radi ima i uticaj, naravno uticaj iz polja, ali pre svega ima jednu jedinu želju, to je da se svuda po svaku cenu opstane na vlasti. I jedna i druga strana se veoma uzdaju u međunarodni faktor. Nije novina da ovde bez podrške nekoliko ključnih figura, ambasadora, teško može da se dođe na vlast i da se opstane. Opozicija mnogo nade uložila
u Evropski parlament, u zemlje članice Evropske unije, naročito u moćnu Nemačku, govorilo se o međunarodnoj istrazi, pa onda o ekspertima koji će doći da zajedno sa vlašću i opozicijom pročešljaju birački spisak. S druge strane, danas je u obraćanju javnosti na vanrednoj sednici vlade kojoj je prisustvovao predsjednik Republike, rekao, čini mi se, bila je jedna onako rečenica da se nada da će i taj pritisak na Srbiju da popusti sada kada postoji želja da se ispune, preporuke ODIHR-a. Ko je tu više u pravu? Ka kome će da se naklonost te međunarodne zajednice, ona je zapadna, okrene? Onome ko ponudi više u one dve stvari koje sam malo pre spomenuo, Kosovo i litijom, i sigurno drugi ekonomski odnosi, a tu vlast u ovom trenutku apsolutno ima prednost u odnosu na opoziciju. I ja moram kažem, zaista, spomenuo sam da je velika stvar i izveštaj i rezolucija Evropskog parlamenta, ali bez ikakvog daljeg uticaja na politički život u Srbiji. Ja sam rekao, Ana Brnabić će ispuniti verovatno 21 ili 22 od 25 preporuka, ali tako da učini da suštinski mi ne dobijemo takmičarske izbore i da se ne dovede u pitanje njihova pobeda na predstojećim beogradskim izborima i na nekim parlamentarnim kada za njih dođe vreme, jer ovo nije demokratija, nemamo slobodne i poštene izbore. Ja mislim da je to manje više svima jasno. I samo još da se vratim na ono kad ste me pitali da li je opozicija svim tim aktivnostima uspela da animira ljude. Ja mislim da samo jedan deo ljudi je ovde, pojačan mu je onaj osjećaj beznađa i u smislu, pa čak ni posle svega onoga u 2023. godini, on je premestio par hiljada ljudi odavde i odande, izbori su besmisleni. I što najgore, opozicija sad to priča, izbori su besmisleni. Ja razumijem njihovu poziciju, teška je, i da ne bude da ih sad toliko kritikuje, moram negde i da ih branim. Ali ako znate da imate ova mesta, četvrti put se evo za pola sata vaše emisije vraćam, gde možete kroz par meseci da pobedite čak i u takvim okolnostima, nemojte vi da pričate priču da su izbori besmisleni. Kako će opozicionar u junu, da koji god da je, ubedi svog birača da izađe da ga glasa na Zvezdari ili u Novom Sadu, kada je šest meseci pre toga od istog tog opozicionara slušao izbori su besmisleni, nema izbora, oni su nas pokrali i pokazuju da mogu ponovo da nas pokradu. O tome ja pričam, a bojkot izbora je nešto što se sistematski priprema, što znate kad, kako i zašto. Po meni uvek mora da se ide prvo na bojkot onih najvažnijih izbora, a ne parcijalno po opštinama. I deluje mi da je sad to neko neiznuđeno rešenje koje sigurno nije temeljno isplanirano i dogovoreno. Vidimo i sami da u celoj opoziciji nema jedinstvenog stava, a vratit ću se na svoju prvu rečenicu kod vas u emisiji. To je da je najgore da se mesec dana priča jedno, a onda drugi mesec ove izborne kampanje u Beogradu da se radi drugo. Jedino, ja za to moram da kažem i znam da vršim pritisak na određene ljude time, deo tih opozicionih birača, baš iz ovog što sam pričao, je demotivisan. Jedino da se pojavi neki novi politički subjekt koji do sad nije učestvovao na izborima. Sad otvarate. Koji, da kažem, novi, po znacima navoda novi, šuška se evo već dve nedelje o tome da li će kreni, promeni Savo Manojlović na izbore. To je nešto što može da podstakne ljude da glasaju za nekoga, a video sam da se, na primjer, dobrom delu opozicije nije svidela ta najava i, na primjer, vest u novinama Nova da je on jedan od profila idealnog kandidata za gradonačelnike. Ne treba nam ni to. I završit ću samo sa jednom stvari. Moram da pohvalim relativno visoko jedinstvo opozicije u ovom trenutku. Ovo je prvi put u prethodnih 12 godina da je ipak ozbiljan broj političkih subjekata zajedno radi na nečemu, i to je nešto što je dobro donelo u prethodnih 4, 5, 6 meseci koji su iza nas. Ako bi se desio nekakav dogovor u narednom periodu, pa se sa ove tačke datuma
pomerimo. Da li bi to bilo i za koga korisno? Kad sad slušam vas tokom emisije, verovatno su ovakvi razgovori poslastica za politikologe, za analitičare, nadam se i za jedan dobar deo naših gledalaca, ali i sigurna sam, a vi ste možda i istraživali, koliko ima ljudi koji kažu, ma ja ne mogu da slušam više o izbornim datumima, o tim stvarima koje neko predstavlja kao suštinska demokratska pitanja, a neko doživljava kao ipak tehničko pitanje. Da li je uputno i za koga da se sa ove priče o izbornim uslovima otvore i neke druge priče za koje su građani zainteresovani i da li su beogradski i lokalni izbori, a vi insistirate na tome, to nisu izbori kad se odlučuje o spoljnoj politici i o Kosovu, ali jesu događaj kada će se pričati o tome. Da li postoji i da li bi bilo opravdano pričati i o nečem drugom, a ne samo o Odirovom izveštaju i o pritom, ispunjavanju 25 preporuka? Pritom, ja sam siguran da 95% ljudi u Srbiji ne zna šta je Odir. I fascinantno mi je što to pričaju i vlast i opozicija. Ja mislim da su, i mi smo, ja sam izuzetno umoran sa ove pozicije komentatora političkih dešavanja, mislim da su ljudi još umorniji od izbora. Ja kad sam svojim prijateljima rekao bit će izbori 2. juna, kad je to Vučić izašao pre jedno mesec dana i rekao, a onda ćemo posle toga imati u Zemunu, u gradskoj opštini gde ja živim, to su reakcije i komentari, pa dok je više, pa što, pa kako, pa ne, na to, kao Bobi, pošto ja uvek smaram, što bi mladi rekli svoje prijatelje da izlaze na izbore, ne glasaju za koga god, kao nemoj da nas smaraš za to, kao ne možemo treći put za 6 meseci na izbore, i to je jedno od ciljeva da se prosto ubije politički život u zemlji. Vi to vidite onda kao da imamo problem i u građanima, ne samo u vlasti opoziciji. Naravno, ne, vidite, građani, ono što je u stvari spornije i što je meni najžalije, ovih 80-ak opština i gradova imao jedinstvenu priliku da ima samo lokalne izbore, praktično prvi put u zadnjih 20 godina. Što mislim da bi bio početak oporavka lokalne demokratije, jer kad nemate nacionalne izbore, potpuno je drugačiji način na koji ljudi glasaju, koje teme ih zanimaju, o čemu se priča. Ne možete baš da nacionalnim temama zabašurite, na primjer, loše kadrove koje imate u opštinama i gradovima. Iako je Vučić će biti na listiću svuda, iako će on prvi voditi nacionalnu kampanju, vidimo i Aleksandra Šapića vodi u 3/4 onog što ja makar ispratim nacionalnu kampanju, jer zna da mu je to komparativna prednost, ali opet je mogla da bude prilika za nekakve prave lokalne izbore koje mi zaista nismo imali 20 godina. Mi ovde glasamo na lokalnim izborima za Tadića, Koštunicu, Tomislava Nikolića 2012. i Aleksandra Vučića. Nakon toga mi ni ne znamo šta znače lokalni izbori. I nažalost, verovatno će zbog svega ovoga sada biti propuštena ta prilika da probamo da učimo šta u stvari znače lokalni izbori, a ljudi su pod jedan zbunjeni, pod dva dobar deo opozicionih birača je razočaran svim onim što se desilo u decembru, ali i nakon decembra, nesnađeni, a ko odu izbori u leto, to je pre svega znak da će izlaznost na tim izborima biti značajno niža. Pa dobro, tako padaju i prošli su bili. Tako su bili i prošli lokalni. Da, 21. jun zbog pomeranja. Čak nisu padali, nego je zbog korone pomereno na jun, ali to je nešto se može očekivati. Glasa se za Evropski parlament isto u junu, tako da niko ne prigovara da ide na leto. Ja kad sam slušao one priče, ne smeju izbori 28. jer su praznici, ja sam, na primjer, rekao i govorio javno opoziciji, ne smete to da kažete. Čak i ako intimno mislite o praznicima, ne sme javnost da vidi da jedan opozicioni političar koji hoće da uđe u klinč i borbu i bori se za glasove, priča kako će da ide. Pa i opozicioni, onaj na vlasti, gleda se da ne bude praznik, jer tobože svi putuju, pa niko neće glasati. Pa mislim, daleko od toga. Mislim, bilo bi dobro da svi putuju i da su im izbori poslednja, da izbori nisu izbori na život i smrt, kao što su u Srbiji, ali naravno za to nije kriva opozicija, za to je isključivo jedino odgovorna vlast. Hvala što ste govorili za Pravi ugao, Boban Stojanović, politikolog. Ostanite uz RTV, vidimo se ponovo u ponedeljak u 17.20.